Ćao svima, dobrodošli u još jedan video i posle kratke pauze iz Tumbuzi sam došao da i drugačije pozadina. Ovdje ima krevet. Vidjet ćete malo drugačije. Ćao svima, dobrodošli u još jedan video i da snimamo imitacije malo drugačije. I evo ga, vidite da nije okruženje, mislim. Malo drugačije, vidjet ćete malo više tih promjena. Da. Tako da. Ajmo da počnemo. I pre ovoga želim da vam kažem da sam stvarno došla iz Tombuzije. Šalim se. Da, i zapravo snimam današnje devojke 2016. Dobro sam zube, ne brinite. Prvi primjer. Kada dođu kuće, one odmah za telefon i samo stižu poruke i ne odvaja se od Facebooka i ti takvih društvenih mreža. Joj Bože. Ja, baš mi se stigla kakve poruke. Joj Bože. Brzo da napišem poruku. Joj Bože. Joj Bože, šta mi stigla mi je dobro. Sad ću da napišem, Da napišem pakicom. Gde vi isto vidite. Ćao, draga Nadaga. Bože, ne znam da pišem. Ćao, draga moja. Kako si? Joj Bože, bar će shvati. Ćao. Ćao, Bože. Ćao, šta ima kod tebe? Joj, ćao, Bože. Evo ništa, tu sam ja, znaš kako je smor napolju. Či ne znaš šta da... Joj, Bože, što me nervira ova moja kosa. Smor je tako napolju. Da, tako je smor napolju, znači stvarno ne znam šta da radim, znači sve sam se smorila, znači večeras ću da idem u neki klub, da se ono lepo opustim i razonodim, da ne budem tako opterećena. Joj, ne znam šta ti kažem, znači ona stvarno, ne mogu više, ne mogu, znači ne mogu, ništa nisam učila, samo sam pod nekim teretom, znači ne mogu, znači a ti šta mi ti radiš, ljubavi moja draga, znači da, da, posle jednog sata. Da, jeste draga, da. Da, ja rekla sam, jesam. Da, znači naćemo se samo negdje oko 12. Da. Jeste, pa da. Da, jeste. Da. Da, rekla sam ja njemu da više ne želim da ga vidim ni u diskoteci, ni u svojem životu, znači ona smara, oh my god, OMG, what the fuck. Da. Da. Pa da. Stvarno? Ona? Sa njim? Ja ne mogu da verujem, pa čekaj, zar nisu se oni posveđali? Oni lupe šama. Da, pa šta da rade? Ja, pa da, morat ćemo to da rešimo. Da. Da.
U redu, ajde, vidimo se. Mršnamo. Drugi primjer. Uvijek ništa nemaju da obuku, a pun im je orman. Ja, Bože, valjda ima šta da obučem. Pravi mi je orman. Ja nemam šta da obučem. Da vidim ovdje šta mi je. Ja, nemam šta da obučem. Ne. Nemam šta da obučem. Ja baš, gde sam ovo našla? Joj, rovde mi nešto. Ja, Bože. Ja, Bože, da nema ništa. Joj, Bože, morat ću ići u shopping. Ja, ovdje ima nešto ovako neke... Ovo ko neki, brate, ono... Ovdje se ćebati. Ja, ovdje ima ne... Ja, ček. Šta je ovo? Ja, ovo će baš biti dobro, ovo je pravog zlata, da. Baš dobro, da mi ga dobro strgnu s vrata. Da, to ću da ponesem, ali brate, nemam i dalje šta da obučem. Ja, Bože. Morat ću da nađem nešto novo da obučem. Morat ću da idem u shopping. I to ću morati tamo da tražim 3